Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Naš gost ovoga jutra, gospodin Nemanja Milovanović, automobilista. Mi pričamo mnogo puta o tom sportu. Mnogi su zainteresovani, imamo naše predstavnike. Sad sam ja pitala, imali šta novo u smislu, je li bilo sad skoro nekih događaja, ali najavljujemo ovo što će biti ovaj vikend. Ali dotaći ćemo se toga šta je bilo u prethodnom periodu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što sam opet gost kod vas. Tako je ovaj, da kažemo, juče sam se vratio s puta iz Mađarske, gde sam ostvario dve pobede na Hungaroringu, na stazi Hungaroring. Gdje se tu vozi Formula 1 na to? Vozi se Formula 1, tako je. Jedna od, po meni, možda i najlepših staza tu u Evropi posle Red Bull Ringa. Bilo je odlično, jaka konkurencija. Momci koji su došli iz Crne Gore, Hrvatske, Austrije, znači bilo je mnogo dobro takmičenje. A jesi ti pobedio? I jesam. Pa svaka čast. Da kažemo i jednu... Jesi opreko veze? Pa ne znam da li je bilo veze. Pa ja ne mogu da... Da, ne znam da li je neko urgirao, ali eto da kažemo, ostvario sam dve pobjede koje mi znače za početak nove sezone, jer ove godine to je bila trka za FIA CES, centralnoevropsku zonu koja se bodovala za šampiona centralne Evrope, gde sam ja, da kažemo, tri godine i šampion za redom. Šta ti voziš? Vozim Hyundai i30 TCR specifikacije, automobil koji je 2.0 turbo sa 380 konja. Jedan, da kažemo, ozbiljan trkački automobil. A isto to vozi i konkurencija, da smo, da kažemo, skroz ravnopravni. Ove godine isto uz, da kažemo, centralnu evropsku zonu vozit ću i eto, nešto novo u svojoj karijeri, tri staze u Italiji sa italijanskim šampionatom, gde će učestvovati i ova serija TCC koju vozim isto. Italijani su nas dobrovoljno prihvatili i očekujem tu mnogo dobro trkanje, jer Italijane smatramo za jedne od možda najboljih vozača. Kako počinje sezona? Evo, rekao si nam sada da je ovo dobar početak nove sezone. Kada počinje, kada se završava, kako to funkcioniš? Tako je, sezona je, to da kažemo, počela prošlog vikenda. Znači, uglavnom, zadnjih 5-6 godina krećem sa Hungaroringa. Ta trka se već ustalila u tom nekom periodu. Nakon toga me čeka, da kažemo, Italija, Varano, Maj. Čeka me dve trke u Rijeci, Grobnik. Čeka me Slovačka, Slovakija, Ring. Nakon toga se opet selim za Italiju da idem da vozim po prvi put Mugello i Mizano, jedne, dve ozbiljne staze. I da kažemo da se to, taj karneval završava do oktobra meseca, kada već počinje da bude hladno i... Koliko su brzine koje ti razli? Pa zavisi od staze, ali uglavnom su brzine od 220, 30, 40 na sat, zavisnosti koja je staza u pitanju. Ali recimo evo Hungaroring, tu idemo 222, 3 na kraju pravca tog najvećeg, tako da ozbiljne brzine postižu ovi automobili. Kako teku pripreme? Mi često govorimo o tome kakvi su uslovi za te pripreme i kako to sada izgleda. Pa super, pitanje. Jer očigledno su dobri zato što imate i dobre rezultate. Sada li je to tačno? Jeste. Ja inače, ne ja, nego svi mi takmičari imamo, verovatno, dosta nas posjedujemo u kući trenažere kad ne možemo da u toku zime da treniramo. Tu se pripremamo, da kažemo, tokom zime. Nakon toga, kad počinje sezona, prvu trku ili bilo koju trku gde god da idemo, mi dolazimo par dana ranije, gde postoje plaćeni treninzi koje platimo i izlazimo na stazu što više da vozimo, da se uvozimo, da bi mogli da napravimo najbolji rezultat na samoj trci. Tako da, eto, to je u principu... Imamo pripreme i u toku zime, ali i pred samu trku. Tako, i pred samu trku se pripremamo i spremamo da damo svoj maksimum. Često kada govorimo o raznim sportovima, pitanje koje jesu važna je kad se rađe ljubav prema takvoj vrsti sporta i kada to počinje da živi, jer prosto automobilizam nije nešto što bismo rekli deci, je super, idi bavi se tim iz razloga što ne mogu deca. A ne može automobilizam da postane čovjek punoletan i položi vozački ispit. A može, može da vozi karting. Čekaj, je to priprema za... Jeste, odlično ste rekli. U pravu je gospodin Marić, znači automobilizam tek može od 18.
18. godine, da kažemo, može i pre 16. ako momci koji napune 16. i naprave dobre rezultate u kartingu, oni dobijaju posebnu licencu gde mogu da učestvuju. Imaju oni pravo za... U juniorima. Tako je. Ali odlično je ovo što je Marić rekao, zato što mi, naša deca, treba da... Ko voli autosport, eto ja apelujem ovom prilikom na roditelje, da trebaju decu da guraju u karting, gde oni automatski uče vožnju koja je dobra. Kod nas ima bezbedna za život. Ima kod nas dve, tri staze. Ima Jagodine, ima Autokomerci, ima Adahuja, ima gde oni mogu da nauče. I to je dobro, da kažemo, škola i za automobil da voze na ulici, a i za autosport. A kolika deca mogu da voze karting? Pa evo, ja sam prvi primjer, mislim, ja sam jedan od primjera koji je već u 6. godini vozio i karting i pobedio sam, verovali ne, prvu trku i to onako najlepša trka svog rođenog brata i Miloša Pavlovića, koga je to ovom prilikom pozdravljen, moj dobar drug, inače jedan od naših trofejnih vozača. Tako da kažemo, od 6. godine može da se krenu... Bili ste svi deca kad ste... Svi smo deca, svi zajedno krećemo od malena i onda ko napravi najbolje rezultate. Da, to je stvar koordinacije, motorike, to je, dakle, ozbiljno, umni napor, nije to... Pa to je i tehnički sport i normalno i znanje vozača. Jer znate kako, oko mene je jedan veliki tim, eto ovom prilikom i pozdravljam, 365 moja ekipa koja je 365 dana sa mnom u godini. Oni svi rade sa mnom, znači evo ovog vikenda je moj rođeni brat bio zadužen za održavanje automobila, pripremu automobila, setup za stazu. Imam ostatak ekipe koji svako ima nešto da uradi da bi ja seo normalno da mogu da dam svoj maksimum. Jer nije ovo jedan čovjek, ipak je ovo tehnički sport i sve mora da bude na nivou, pa tek onda onih 40%, da kažemo, sam ja. Da li je ovo skup sport? Jeste, ovo je možda jedan od najskupljih sportova. Ko tebi kupuje automobil? Pa... Hvala Bogu za sad sam. Sponzori, jel oni sigurno igraju važne? Imam ja sam zaštitno lice za ceo Balkan za 365 kladionice i oni su prepoznali u meni da kažemo eto ove uspehe i zajedno pravimo te nove rezultate i ja sam eto zahvalan u Srbiji. Srbija je, da kažemo, koliko toliko zemlja koja možda podrži nas, možda dvojicu, trojicu, ne može sve nas. Koliko Srbija može držati? Trojicu, četvoricu, ništa? Pa ne znam, za sad ja nisam još uvijek na podršci Srbije, ali nema veze, ja se ne žalim. Rezultati pokazuju, to se menja verovatno i shodno rezultatima. Tako je. A koliko, mislim, evo iskreno nisam možda upućena, koliko mi imamo naših automobilista, reprezentativaca ili kako god da se to zove, i od mlađih i od starih. Ove godine, super ste pitali pitanje zašto. Zašto ove godine dosta momaka je na nas, recimo četvoricu, petoricu, koji smo već 5-6 godina na, da kažemo, na toj inostranoj sceni, već par njih se krenulo je za nama i ide našim stopama. I gledaju da idu da voze prave trkačke staze. Ja volim trke kod nas i volim da vozim zbog naše publike i trebalo je ove godine prvu trku da vozim na stazi Navak. Međutim, zbog nedovršenih radova nisam vozio, ali eto, ostaje žal što nisam imao priliku pred njima da se trkam posle 4 godine, ali ima neka druga trka pa ću voziti. Ali u principu, mnogo je bolje takmičenje. Napolju su to prave evropske staze, mnogo su bezbednije. Dakle, imamo mlade nade. Imamo mlade nade. A zanima me ovako još dve stvari, da ne zaboravim. Da li ima žena? Ima žena i mogu vam reći, te žene koje voze, to su ozbiljni vozači. Znaju da zadaju ozbiljne muke. I eto, meni je drago jer, da kažemo, taj lepši pol... To nije ženski sport, ali eto, dokazali su žene da i tu mogu da daju dobar rezultat. A drugo pitanje je da li je to slično kao i sa borilačkim sportovima? Obično kažemo da oni koji treniraju u ringu, da oni su uvek mirni, staloženi ovako u životu i javnosti. Da li to može da se prenese i na vaš sport, da vi koji vozite izuzetno brzo, agresivno na terenu, da ovako u životu se ne nervirate kada vam neko trubi, da ne žurite autoputem? Znate kako... Ili vas vuče? Ovo je pravi muški sport. Ozbiljan sport koji je jako opasan. Međutim, svi mi vozači sedamo tu
jer to volimo i uživamo u toj brzini. Kako voziš u gradu? E, sad to ne, se zanesješ i onda... Ne, baš sam sad to teo da odgovorim. Inače, po gradu sam jako ovaj, pažljiv. Savestan vozač. Jeste, savestan vozač, pažljiv sam. Gledam da svake ovaj, znakove poštujem i sve to, jer imam, da kažemo, stazu i zato sam i rekao, malo pre kad sam apelovao na roditelje... Znači, divljaš po stazi, ovi drugi divljaju u gradu. Tako je, zato i apelujem na roditelje da decu usmere na stazu, jer ćemo imati i manje saobraćajnih nesreća i manje jurcanja po gradu, jer momci žele brzinu, ali verovatno nemaju gde da je pokažu. E, sada moram ovo standardno kliše pitanje. Jesu li zaista muškarci bolji vozači od žene? Pa, ajde da kažem ovako, jesu. Ti si to postavila pitanje koja misliš kad sedneš u auto, to leti. Ne, jeste, ajde da kažem ovako, jesu vozači, muškarci jesu bolji vozači, ali iskreno žene su pažljiviji vozači od nas. To je, evo ja po mojoj ženi govorim eto da je to tako. Je dozvoljeno da te žena vozi? Moja žena dobro vozi i ja mogu da je pustim, ali ja kad vozim to ima sto zašto i sto zato, tako da... Čekaj, ona daj savete. Pa, ja malo drugačije kažem, ona je dosta pažljivija, ja sam onako, da kažemo, malo agresivniji od nje i onda ona meni govori da to nije uradio. Važi taj stereotip, ne možemo da izbjegnemo to, da zaista kada je neki problem na ulici, kada neka gužva se napravi, kažu, evo, sigurno žena vozi. I evo, nek mi ne zamere sve žene, pa u 70% situacije jeste to tako. I evo, i ja sam prva koja verovatno nekad bude mi nesmotrena i ne vidim i ne obratim pažnju, iako sam pažljiva, ali mogu se pohvaliti da sam učila super da parkiram, Marić to možda potvrdite. Ali hoću da kažem da ima prosto toga da muškarci to možda rade sigurnije. Ne, pa dobro, jeste, to je da kažemo ipak onako muška stvar i mi se možda lakše snalazimo u odnosu na žene, ali opet kažem, tu smo da praštamo i kad žene pogreše oprostimo i idemo dalje. Kao što smo došli od toga da usisavanje više nije samo ženska stvar, tako da onda nije ni automobilizam samo. Tu smo da jedan drugom pol pomognemo. Za kraj, vrlo kratko, što nas čeka u narednom periodu? Za 20 dana trka u Varanu, Italija, idemo dalje, predstavljamo najbolje svoju zemlju i Srbiju i svoj narod, ja volim svoju zemlju i to je to. Držimo palčeve i vidimo se skoro ponovno. Hvala vam puno. Hvala vam.